Če bi lahko izbral kogarkoli na svetu, da se jutri pridruži Primalu, kdo bi to bil? Pa Novak Đoković. Idemo! To je oddaja na Coinov, portala Decrypt in z vami sva David in Stane. V njej razpravljava o Bitcoinu na preprost način, zelo po domače. Če ti je v družbi nerodno vprašati, vprašaj naju in posnela bova odgovor. piši na info@decrypt.com. Zdravo, David. Živa. Kako si? Žive. Noro. Danes smo enega posebnega gosta. Zdravo, Miljan. Drži. Zdravo, momci. Namen najnega podcasta je približati ljudem Bitcoin v slovenščini na čim bolj preprost način. Na voljo je ogromno podcastov in tekstov o Bitcoinu v angleščini, v slovenščini nam pa to manjka. Raziskovanje Bitcoina naj je hitro pripeljala do Nostra, zasluge, zato pa ima tudi najin prijatelj Aljaž, ki smo ga že večkrat gostila. Pri izboru klientov za Nostr sva pa hitro prišla do Primala. Ta nama je všeč, to je aplikacija za Nostr. In ko sva ugotovila, da je avtor Primala Jugoslovan, povrh vsega pa tudi razgledan in elokventen govorec, sva se hitro odločila, da ga povabiva na razgovor. To je najin prvi poizkus pogovora z govorcem, ki ne govori slovensko, a ker je srbsko-hrvaški jezik poznan mnogim v Sloveniji, si drzneva poizkusiti. Midva nisva dobra govorca srbščine, zato se vnaprej upravičujeva, če ga bova srala. Vsem pa upava, da bomo vsi skupaj spoznali še eno osebo, ki danes kroji internet, kot si ga želimo in si ga zaslužimo. Z nama je Miljan, Srb, živeč v Kanadi, programer, bitcoiner in avtor aplikacije Primal. Zdravo, Miljane. Zdravo svima. Zdravo, momci. Zdravo slušalcima u Sloveniji. Si že bil kdaj gost v kakšnem podcastu iz Slovenije ali bivše Juge? Da li si već bio gost u kojem podcastu iz Slovenije ili bivše Jugoslavije? Ne, ovo mi je prvi. I hvala na pozivu. Super. Evo. A spremljaš šport? Kaj se je zgodilo s Srbijo na tekmi osmine finale Evropskega prvenstva? Znaš šta, ja sam vrlo netipičan Srbin u tom smislu, zato što vrlo slabo pratim sport i uglavnom nerviram svoje prijatelje u tom pogledu, zato što uđem u sobu, sve gledaju fudbal i onda ja ne znam šta se tu događa. Pitaju, koji su naši? Strašno nerviram. Ja sam vrlo netipičan Srbin po tom pitanju. Još da stvar bude gora, a oboje dece su mi sportisti. Sin igra basket, on je, ima 2.05 je visok. Zaista? Da, zaista bio na putu da postane profesionalac. A ćerka igra beach volleyball, znači odbojku na pesku. Na Mjuki. Tako da oni su jako ozbiljni po pitanju sporta, a ja sam jako neozbiljan. I to je definitivno nije nešto što sam ja njih gurao da rade, to su oni želeli i svaka im čast u tome. Čestitam. Nema na čemu, ja zaista nisam ništa po to pitao. Živiš v Kanadi, kakšna je tvoja vez s Srbijo? Si še kaj prisoten na tej strani oceana? Živiš v Kanadi, kakva je tvoja vez s Srbijom? Da li si još uvijek prisutan na strani oceana? Da, preselio sam se kad sam imao 19 godina, ali definitivno sam prisutan u Srbiji i Jugoslaviji koliko god mogu i ostalim republikama bivšim. Trudim se da dođem makar jednom godišnje na 2-3 nedelje. Obstaja kakšen poseben aha trenutek, kot je Bitcoin res kliknil? Mislim da razumem pitanje bez prevoda. Uglavnom rekao bih da razumem nekih možda 70%, 80%, taman da budem u nevolji. Pa ja sam tehnolog, programer, time sam bavim ceo život i pravim software kompanije već preko 30 godina. I prestao sam da brojim koliko software kompanija sam napravio i svašta nešto smo pravili tokom godina. Tako da me Bitcoin zainteresovao još davno onako čisto sa tehnološke strane. Pogledao sam ga, uzeo neke coine, malo zezao se sa njima i sve to, ali nisam imao vremena da ga detaljnije proučim. A kao što mi svi bitcoineri znamo, to što se na prvi pogled može vidjeti u stvari je vrlo
površno i vrlo lako ljudi dođu do pogrešnih zaključaka. Ja mislim svaki normalan čovjek kad pogleda Bitcoin u prve reakcije ovo je neka glupost. Ovo nema šanse Tako je. da radi i ovo je neka izmutacija ili neki get rich quick scheme, neki scam. Tako da to realno nije bila moja reakcija, bio mi je onako interesantan, ali nisam imao vremena da se zaista udubim u materiju i da to detaljnije proučim, tako da ga nisam shvatio preterano ozbiljno. I onda kako je sticaj okolnosti bio, pre nekoliko godina sam imao sam situaciju gde smo prodali jednu od naših kompanija Microsoftu, imao sam onako dosta vremena, bio sam odlučio tada da se penzionišem, što mi nije pošlo za rukom, pošto posle toga sam uradio još 2 startupa. Naravno. Ali tada sam shvatio da je u stvari nemoguće za mene da se penzionišem i da je to glupo raditi. Elem, da odgovorim na vaše pitanje, tada sam prvi put imao malo više vremena da to dublje pogledam. I onda sam sebi dao 2 nedelje. Rekao, ajde, nemaš ništa na kalendaru, ceo kalendar prazan, 2 nedelje, ti si tehnolog. Rešio sam da saznam sve što se može saznati u Bitcoinu, blockchainu, kriptu i svemu ostalo. I to je bilo pre nekoliko godina i ja i dalje učim o tome. Ono što me iznenadilo je što je cela ta materija mnogo dublja i ozbiljnija nego što sam mislio. I onda, kao što to često biva sa nama bitcoinerima, znači kada stvarno, što kažu, fall down the rabbit hole, kako bi preveli, kad smo ušli u materiju, ajde da kažem. Da. Nema izlaza, ne možeš više da se vratiš u neki normalan svet, da budeš normalan čovjek više. Once you see it, you cannot unsee it. Tako je, da, to sam htio da kažem. Tako da to je otprilike bila moja putanja. I od tada, to u stvari bio razlog zašto sam odlučio da se vratim iz penzije i da napravim startup u Bitcoin prostoru, zato što smatrao sam da je ovo suviše važno da bi sad ja stojao sa strane i gledao, nego želeo sam da nešto tu doprinesem i da napravim. To si napravio Rise Wallet. Tako je, da. Moj prvi Bitcoin startup je bio Rise Wallet, ja mislim da sam ga pokrenuo 2018. I jedno par godina sam to gurao. Ideja je bila da se koriste fizičke gift kartice, koje su dosta popularne na zapadu. Ne znam na teritoriji bivše Jugoslavije koliko su popularne. Ne toliko. Nisam baš. Da, mislim da nisu toliko, ali ovde na zapadu zaista svaka prodavnica ima veliki gift card rack gde se razne gift kartice prodaju i tu prođu milioni ljudi, proda se milijardi vrednosti u tim karticama. I ono što je meni bilo interesantno u tome je što vidio sam u tome priliku da normalnim ljudima to malo približimo. Znači neko ko je u radnji, ako vidi neku karticu sa velikim onim Bitcoin logom, hteo sam da napravimo produkt koji jednostavno ne zahteva bilo kakvo predznanje o Bitcoinu, nego dovoljno da kao civil dođeš i pogledaš karticu, malo pročitaš šta sa zadnje strane, da konkretno da se downloaduje aplikacija, skenira kod i onda se dobije Bitcoin. Self-custodial on-chain wallet je bio. I malo nekoliko rečenica propagande u smislu zašto je Bitcoin jako dobra stvar. I to je u stvari, to smo lansirali, to je bilo dosta popularno, bili smo na nekih 100-tinjak radnji, dokazali smo da sve to radi i po lokaciji smo prodavali dobar broj kartica i onboardovali dosta ljudi i onda naravno
plan je bio da se napravi scale od toga. Znači, postoje dve velike kompanije koje kontrolišu distribuciju svih tih fizičkih lokacija. One se zovu Black Hawk i Incom. I ja sam se trudio da sa njima napravim distribution deal, dosta smo onako duboko ušli u te razne pregovore, ali išlo jako teško, baš meseci su prolazili i bilo je jasno da te veće finansijske kompanije u tom trenutku nisu bile spremne za takvu akciju, suviše je to bilo egzotično za njih. Ali sada sam u kontaktu sa nekim od tih egzekutiva iz tih firmi i evo, baš skoro su lansirali Bitcoin gift karticu pre možda par meseci i to je kompanija u pitanju Fold, koju jako dobro znam. Znam njihovog foundera, znam njihov CEO, tako da baš mi je drago da je to kao ideja zaživelo, ali što se mog startupa tiče, taj jedan od mnogih koji nije uspeo da poleti. Da li možda znaš, imaju oni neke planove da dolaze u Evropu? Zaista ne znam. Onako, globalno što bih rekao, što je slučaj sa svim tim kompanijama, je da oni bi želeli da budu svugde, ali biraju market po tome koliko je teško da prođu kroz razne legalne, regulatory stvari koje su u Evropi sve teže i teže, nažalost. Tako da često se odluke te donose na osnovu toga da jednostavno preteško je ući u neki market, jednostavno regulatori praktično ne dozvoljavaju, a u nekim marketima je lakše, tako da se na taj način pravi ti izbori. To drži, Evropa postaja nenormalno obremenjena z birokracijo. Dobro, Bitcoin zgodba krasna, kako pa je prišlo do Nostra? Kako si upoznal Nostr, kad si počeo raditi na Primalu? Dakle, posle toga neki, recimo, 2000-te sam počeo da istražujem te decentralizovane publishing protokole. To mi je bilo jako interesantno. Mislio sam da u tome da je tako nešto zaista potrebno. I onako dublje sam ih istraživao. Nisam želeo da se bavim nekim altcoin pričama koje su zaista kad se pogledam duže od 5 minuta vidi se da to je neka grupica ljudi koja kontroliše neki svoj kao što bi se reklo shitcoin i oni sad pumpaju priču da je to, da imaju decentralizovanu publishing mrežu, ove stvari samo je štampanje njihovog tokena u pitanju. Tako da ima dosta takvih priča koje čovjek može vrlo brzo da diskvalifikuje posle 5 ili 10 minuta analize. Ali također je bilo nekih interesantnih protokola, tipa recimo Fediverse i Mastodon i kako se zove, ima ih još nekoliko, sad da ne ulazim u njih, ali svaki od njih ima neke svoje mane. Na primjer, na Mastodonu, ne znam koliko ste to gledali do sada. To neke servere moraš imati, da. Privatni serveri su to. Tako je, znači to je neka federacija i svako može da podigne svoj server i da dozvoli userima da prave naloge na svom serveru i tako dalje i da postoju i to sad sve stoji na tom jednom serveru i onda između servera može se napraviti federacija, tako da recimo ti imaš svoj server, ja imam svoj server, imamo svako po 1000 usera i oni jedni sa drugima mogu da komuniciraju ako im mi dozvolimo. Tako je. Gazda je gazda servera je cenzor. Je li tako? Tako je. Znači, ako gledamo u kontrastu recimo sa Twitterom ili Instagramom ili Facebookom, bilo koje od njih, gde imaš jednog vladara koji odlučuje za sve, ovdje imaš gomilu manjih vladara koji odlučuju za sve usere na svojim instancama. I to je u nekom pogledu je to bolje, ali u mnogim pogledima je gore. Zato što
ovog jednog vladara svi gledaju i on ne može baš da radi šta hoće. A ovi gomilo manjih vladara, oni zaista mogu da rade šta hoće. I onda ako te recimo, ako ti napraviš nalog na jednom od tih servera i napraviš tu svoj online presence, da kažem, svoj nalog, tu ti je tvoj sadržaj, prati određene ljude, drugi ljudi tebe prate i sve to, taj vladar tog servera može tebe da isključi i ćao, ne postojiš više ni tvoj sadržaj, ništa od toga. Znači, to je veliki problem tih federated sistema. I tu dolazi Nostr? Tu dolazi Nostr kao rešenje, ali umeđu vremenu ja sam pokušao da napravim svoj protokol i proveo sam 1 godinu dana na tome i onako na kraju nisam bio zadovoljan sa njim. Bio je previše komplikovan. Okay. I u trenutku kada sam otkrio Nostr, to je negde u decembru 2022. Odmah mi je legao. Znači, čim sam pročitao specifikaciju, onu prvu, onaj NIP 01, znači nisam stigao ni do kraja stranice, odmah mi je bilo jasno, ovo će da radi i ovo zaista je odlično rešenje i onda sam samo imao pitanje u glavi, pitam se koliko dobro ovo može da bude. I odmah me zagolicao, znači odmah istog dana sam odlučio da ću da napravim projekat i da ću da krenem novi startup i sve to. Mesec dana posle toga već sam imao tim i već smo krenuli da kodiram. I zajedno penziju. Mnogi poslušalci morda ne vejo veliko Nostru. Kako bi ga razložil preprosto nekomu, ki ni tehnično podkovan? Da. Znači, dobro pitanje. Razumeo sam ga. Da. Aha, super. Znači, nekom ko nije tehnički toliko potkovan, kako bi objasnili Nostr? Objasnio bi ga kontrastom ovih centralizovanih platformi. Znači, ako imaš nalog na x.com, pod jedan, ti moraš da tražiš permission, ti možeš tražiš dozvolu za sve što radiš na toj njihovoj platformi. Počeo od toga da napraviš nalog, you're asking for permission, znači da li smem i oni ti dozvole, oni ti daju nalog. Što znači da mogu da ti ga onda i uzmu. Svaku operaciju koju radiš na Twitteru i na bilo koje od ovih centralizovanih platformi, uzet ću Twitter kao primjer, ali ovo važi za sve njih. Facebook, Instagram, Reddit, bla, bla, bla. Pod jedan, tražiš od njih dozvolu da napraviš nalog. Svaki put kad se uloguješ, tražiš dozvolu da se uloguješ. Jel smem da se ulogujem? Oni kažu smeš. Kada postuješ neki sadržaj na njihovu platformu, tražiš, jel smem ovo da kako bi se reklo, publishujem, da objaviš. Objavim. Kada hoćeš da pogledaš tuđi sadržaj, isto pitaš da smem da dobijem svoj feed ili da pogledam ovaj post. Da li smem da lajkujem? Za svaku od ovih operacija ti tražiš dozvolu. I uglavnom dobiješ tu dozvolu i uglavnom ovo nije problem, osim za kreatore koji se iz raznih razloga zamere platformi i oni jednostavno nestanu tu. Pored toga, mi jednostavno kao čovečanstvo, mi ne znamo, nemamo nikakav dokaz da je bilo ko je na Twitteru zaista to postovao. Ovo je jedan od smešnijih rezultata cele priče. Znači, trenutno je Twitter toliko, to jest X je toliko bitna platforma da predsjednici država tu objavljuju stvari, direktori kompanija i tako dalje. To je jednostavno postao ono što bi reklo town square, znači globalni town square, globalno mesto za objavljivanje oficijalnih stvari. A mi ne znamo, znači Elon ili bilo ko koji je u Twitteru ima dovoljno permission, on može da objavljuje sa bilo kojeg od naših naloga i to niko ne bi znao.
To je mnogo smešno da to zaista smo u situaciji da je to tako. Sad, ovo nije problem trenutno, ali definitivno ne možemo, znači kao čovečanstvo, ne možemo da imamo Global Town Square, to mesto oficijalno za objavljivanje koje ima ovakve karakteristike. Da mu je neko vlasnik, da se ne zna ko je šta objavio zaista. Za sve mora da se veruje njima. Sad, to je, ja mislim da bi se složili ljudi sa ovom konstatacijom da su stvari ovakve, i čak i oni koji nisu tehnički potkovani, pošto to ti je bilo pitanje. Mislim da bi se svi složili da ovo zaista jeste tako i malo je ludo. Malo je ludo da zaista živimo ovako. Ja mislim u budućnosti da ćemo to malo da gledamo kao na kameno doba u internetu. Nadam se. Gde je ceo internet praktično preuzet. Kontrola nad internetom je faktički preuzeta od strane nekolicine kompanije. To je možemo da ih izbrojimo na prste jedne ruke. Ima 5-6 kompanija koje zaista realno kontrolišu ceo internet. To ne možemo da imamo tako. To nije dugoročno rešenje za nas i to nije internet koji smo mi želeli da imamo. Nostr je odgovor na sve to. Sad, mi možemo da uđemo u detalje toga kako sve to radi i zašto je Nostr ima odgovor na svaki od ovih problema koje sam ja ovde izlistao, ali high level, što bi se reklo, na Nostru ti sam napraviš svoj account. Ti napraviš, koristeći bilo koju Nostr aplikaciju, ti napraviš svoj key pair, znači privatni ključ i ključeve takođe. Tako je. I cela ta prva akcija, taj prvi akt je potpuno drugačiji od ovih permission platformi. Da ti ovamo tražiš dozvolu i dobiješ je i onda konstantno moraš da tražiš dozvolu za sve što radiš. Na Nostru si ti suveren od prvog trenutka, od nultog trenutka, od trenutka pravljenja svog naloga, ti si ga sam napravio. Ti imaš sam svoje ključeve i sad je na tebi da ih braniš. Odgovornost je kao i u Bitcoinu, jel? Tako je. Isto kao, znači, zato je Nostr vrlo popularan među bitcoinerima, zato što mi bitcoineri mi razumemo sve ove stvari jako dobro, razumemo važnost držanja svojih ključeva, važnost suverenosti nad svojim novcem, nad svojim transakcijama. Pa Nostr je isto to, ali za tvoj online presence, ne znam kako bi to rekao na našem, ali nadam se da mi... Za digitalno življenje. Da. Tako je, da. Digitalni život. Torej, ali je Nostr popoln in če ne, zakaj ne? Znači, da li je Nostr savršen i ako ne, zašto nije? Šta mu još fali? Svašta Nostru fali, naravno da nije savršen. Ali, za razliku od svih protokola protiv kojih se Nostr takmiči, a ima ih zaista dosta, ima nekih vrlo interesantnih protokola tu, za razliku od svih njih Nostr je ekstremno jednostavan. I rekao bih da nema toga što ne može da se napravi na Nostru. Do te mere bih išao, zato što je sam jezgro protokola je jako jednostavno. Ono je opisano u prvom NIP-u, kako ga zovemo, znači Nostr Improvement, oni ga zovu Nostr Improvement Possibility, ne Proposal, okay. da bi bili drugačiji. Onaj NIP 01 u sebi praktično definiše protokol i koji je par strana i ne definiše mnogo feature-a tu. I onda se dodatnim NIP-ovima, dokumentima, specifikacijama dodaje funkcionalnost koja nije obavezna, nego Nostr klijenti koji žele da implementiraju, mogu da implementiraju. Tako da bilo koja vrsta
aplikacije koju trenutno imamo na webu ili biznis aplikacije i tako dalje može biti implementirana na Nosteru. Tako da zaista definitivno nije savršen, niti je potpun, ali je najbolje što imamo, po mojim mišljenju. Sad čim bi to usporedio, je to TCP/IP ili koji protokol na klasičnom starom internetu? Pa ovako, Noster je protokol koji definiše stvari koje ranije nisu bile definisane protokolima. Znači, on je, ako gledamo protokole poput TCP/IP-a, naravno, ceo internet je na tom protokolu, uključujući Noster. Onda ima onaj WebSocket Communication Protocol koji Noster koristi takođe. I povrh toga Noster, znači, definiše stvari kao što su identitet na internetu, kao što su short notes ili tweets, kao što su articles, kao što su short form videos i tako dalje. I svaki artifact tu vezan za te tipove sadržaja. Naprimjer, pod articles imamo razne stvari. Imamo, naprimjer, highlightovanje, to je još jedan artifact, gde stvari koje ranije nisu bile definisane kao protokol, nego su bile definisane kao neki proprietary sistem koji određene platforme koriste samo unutar svog sistema i ne može niko sa strane da dođe do tog sadržaja. Ajde, mislim da je lakše ako koristimo primjer. Recimo, ajde koristimo Medium i Substack za articles. Pošto ljudi uglavnom koriste Twitter za Noster i tako dalje, previše ima tih primjera, ajde da koristimo neke druge primjere. Znači, Substack ima način kako da se definišu user accountovi, znači nalozi za sve usere. Ima način kako da se definišu articles, kako bi to rekli, članci, jel? Blog postovi, blog postovi. Svaki od njih možda ima svoje neke lajkove i postove i tako dalje. Unutar artikla mogu ljudi da highlightuju te artikle. Mogu da objave komentare na te sve artikle i tako dalje. Svaka od ovih stvari koje sam naveo je unutar Substack platforme je proprietary, znači njihova, nešto što su oni definisali što samo na Substacku radi. Na Nosteru imamo funkcionalnost za sve te stvari. Na Nosteru možeš da imaš naloge, imaš artikle, imaš highlighting, imaš kako se zove, replies i tako dalje, koji su komentari i sve to. I to je sve definisano kao protokol gde znači svaki od tih artefaktova je definisano kao deo tog protokola za artikle, za blogove, i postoji na toj otvorenoj mreži što je Noster, i bilo ko želi da napravi aplikaciju koja prikazuje taj sadržaj, može to da uradi. I može to da uradi na način na koji želi da uradi. I može da sastavi u istoj aplikaciji gomilu različitih artifacts, znači gomilu različitih stvari koje postoje na Nosteru i da napravi neki novu vrstu aplikacije koja ih prikazuje na potpuno drugi način. Tako da, nadam se da sam tu objasnio. Znači, odgovor ukratko je sledeći. Noster je protokol na malo većem nivou apstrakcije od protokola koje smo do sada koristili, kao što su TCP/IP, HTTP i tako dalje. Znači, ovo je isto protokol, ali umesto se bavi bitovima koje prolaze kroz mrežu ili hypertekstom na internet stranicama, ovaj protokol se bavi entitetima koji su na višem nivou apstrakcije, kao što su useri,
artikli i akcije koje useri koje odrađuju kao što su highlightovanje, odgovori i sve to. To je reklama za Bitcoin Shop. Mater direkten. Kaj pa tam dobiš? Ledger, Trezor, Bitbox, kar si zaželiš. A to so denarnice? Strojne denarnice. Še kaj? Knjige, recepte, križanke, kape, šale. Kakšne šale? Slabe, kašne pa. www.bitcoin-shop.si Ali www.bitcoin-shop.si. Kaj te je navdihnilo, da ustvariš Primal? Katero težavo si želel rešiti? Ovo, nažalost, nisam razumio. A šta te je inspirisalo da napraviš Primal? Koji si problem želeo da rešiš? Da. Kao što sam rekao, već pre nego što sam naletao na Nostr, već sam bio duboko u toj materiji, pokušao sam da rešim isti problem koji je Nostr rešio, ali moje rešenje nije bilo ni blizu toliko dobro kao što je Nostr. Tako da sam već bio nekako spreman, zagrejan kad sam naletao na Nostr i čim sam shvatio da će Nostr da reši problem, odmah sam odlučio da napravim produkt i kompaniju i sve to. I problem koji želim da rešim je da napravim primer odličnog user experience, znači na jednoj takvoj decentralizovanoj platformi. Znači, ovo što problem kada se prave produkti na decentralizovanoj platformi, to je mnogo teže nego da imaš sve pod svojom kontrolom. I ima raznih detalja raznih problema novih koje treba rešiti, tako da korisnici koji dođu i žele da koriste produkte na decentralizovanim platformama, da ipak to bude dosta slično onome što su već do sada navikli. Znači, ukratko, problem koji mi želimo da rešimo na Primalu je da napravimo fenomenalan experience na ovoj novoj na ovim protokolima koje ne kontroliše niko i da user može da korisnik može da bude potpuno u kontroli. Kako bi opisal Primal? Kaj pravzaprav je Primal? Ukratko, Primal je onaj everything app, aplikacija za sve, built on open protocols, koja je napravljena na otvorenim protokolima. Znači, ako je X, everything app, just everything app, closed, Primal je odgovor na to gde je sve otvoreno. Tako bih rekao da je. Da, kdo pa trenutno uporablja Primal? Kakšne uporabnike nasplošno imate? Znači, ko trenutno koristi Primal i kakve korisnike generalno ciljaš s aplikacijom? Primal naravno može da koristi kogod želi. Naše aplikacije su u App Store-ovima, mi imamo source code, primal.net je za web aplikaciju i tako dalje, znači Primal je otvoren za kogod želi da koristi Nostr mrežu. Onda se svodi na pitanje ko želi da koristi Nostr mrežu. I ja mislim u ovoj ranoj fazi da imamo jako mnogo bitcoinera koji su zainteresovani za to. Takođe, interesantno, imamo dosta ljudi koji su u nekoj sferi, recimo, zdravog života, health and fitness, na primjer, oni su se tu pojavili. Ima dosta nekih doktora, lekara, koji su valjda bili dosta cenzurisani na ostalim platformama, jednostavno oni su vrlo sa velikim entuzijazmom koriste Nostr. To je onako nešto što se desilo. I rekao bih da ima dosta veliki broj developera na Nostru. Nostr je vrlo interesantna mreža zato što ima relativno mali broj korisnika kad se poredi sa ostalim mrežama. Znači, od aktivnih korisnika ja bih procenio da imamo možda oko 50.000 ljudi.
Ima jako mnogo botova, ali u našim nekim procenama rekli bismo da prike oko 50.000 ljudi je aktivno. I to je veoma mala mreža kad se poredi sa recimo čak i Blue Sky je mnogo veći od toga. Ali ta naša mala grupica koja na Nosteru je vrlo moćna, ja bih rekao. Koriste Noster sa velikim entuzijazmom. Takođe, vrlo su tehnički potkovani, mnogi od njih, ima mnogo developera i kada se poredi sa ostalim mrežama ima jako mnogo projekata koje se grade na Nosteru za taj neki odnos među userima i developerima, jako mnogo naginje na developere u ovoj fazi Nostera, što je interesantno. I za nas koji gradimo na Nosteru to je vrlo lepo zato što dobijemo odličan signal od feedback, usera. Znači, dobijemo feedback koji je vrlo kompetentan. Tako da tako bih procenio sadašnju situaciju. Ima neki early internet vibes, znači ranog interneta, ako vratimo se u rikverc 30 godina ili tako nešto. Da. Tako nešto možete da očekujete na Nosteru za vas koji niste bili tu, recimo, od slušalaca. Vsi, ki niste bili prvi stari verziji, centralizirani verziji interneta, imate zdaj priložnost, da ste v novi decentralizirani verziji interneta, kjer ste sami gospod svojih profilov, ali pa tako, kjer vam nihče ne more preprečiti, kar objavite, kar želite povedati. Edino, kar je, vas lahko ne poslušajo. Če prav razumem, ne? Noster tako dela, da lahko znači Noster radi ovako, da ti možeš da što god da natipkaš, nitko te ne može da te cenzurira, ali postoji mogućnost da te ne sluša. Je li tako? Pa interesantno je. Evo kako. Ima nuans, kako bi rekli. Ima tu dosta nijansi da se razumiju. Ukratko, Noster radi ovako. Imaš Noster klijente, to su aplikacije, i imaš relayeve. To su vrlo jednostavni serveri koji svako može da pokrene i ti kao user objavljuješ svoj sadržaj na jedan ili više relayeva. Uglavnom ljudi objavljuju na više relayeva, znači 5, 10, koliko god relayeva žele. I onda postoji kopije sadržaja i ako bilo koji od tih relayeva nestane, tvoj sadržaj je i dalje tu. Takođe, za neke od malo sofisticiranijih klijenata, oni takođe drže lokalnu bazu podataka svih tvojih objava. Tako da, ako čak svi relayevi gde si objavio svoje poruke, oni te cenzurišu ili izbrišu ili nestanu, ti opet možeš samo da broadcastuješ te iste eventove na druge relayeve i niko neće ni primetiti da ti se nešto desilo. Ovo kažem zato što si postavio pitanje cenzure i svega ostalog. Znači, na nivou protokola ne postoji način da se dokazano skloni tvoj sadržaj. Zbog toga što ima na 1000 relayeva i ti jednostavno ako imaš svoj sadržaj ti možeš ponovno da ga broadcastuješ i tako dalje, vrlo teško tako nešto zaustaviti. Ali svaki pojedinačni relay neko njega vodi. I taj kogod vodi taj relay, taj može da odluči čiji sadržaj želi da hostuješ ili čiji ne želi. I to je naravno njegovo pravo. Ono gde vidimo veliku razliku sa prethodnom generacijom protokola, pričali smo o Mastodonu i tako dalje, ActivityPub i sve to, je što ti ne zavisiš ni od jednog relaya kao user. I ako neki administrator određenog relaya želi tebe da ukloni, ti imaš
gomilu drugih releva da možeš da pustiš svoj sadržaj. Niko neće ni primetiti da se nešto loše desilo i na kraju možeš da ranuješ svoj relay. I tu je ogromna razlika između Nostra i ostalih mreža. Evo zašto. Da bi jedna ovako decentralizovana suverena mreža postojala, moraju dve vrste stvari da budu prisutne. Pod jedan, moramo da imamo usere koji drže svoje ključeve i potpisuju svoje poruke i objavljuju ih. I pod dva, moramo da imamo situaciju gde ne samo da je moguće da bilo ko podigne bilo koju ideju infrastrukture, nego da se to zaista i dešava. A Nostra je jedina mreža gde vidimo dokaz da se to zaista dešava. Znači, na posljednji put kad sam gledao, bilo je skoro 3000 releva. To je već ozbiljno. I nisu u pitanju samo relevi, razni drugi. Postoji ceo ekosistem koji se sam razvio oko Nostra, gde ima gomila developera, otprilike možda ima 100 ili 200 različitih aplikacija. Ima, posljednji put kad sam gledao, preko 40 development frameworka za Nostar. Ima raznih drugih servisa kao što su media hosting services. Ima ih možda 10. Onda ima indeksera i tako dalje. Znači, vrlo interesantna stvar se događa. A to je da se ekosistem oko Nostara razvija sam bez centralne kontrole niti kod centralnog plana. Jednostavno, ljudi koji su zainteresovani za ovo posmatraju šta ostali korisnici koriste, šta je neophodno i sami donose odluke da podignu određene servise, kao što je recimo media hosting service. Da. I to je jednostavno jedna prelepa, fenomenalna stvar koju prisustvujemo, događa se ispred naših očiju i dalje je sve ovo rana faza, ali ovako izgleda uspeh u ranoj fazi, tako bih rekao. Da, to sam prije htio da kažem, ja nisam developer, ali vidim da je tu tamo neko se pojavi na Nostru i počinje razlagati nešto novo što je napravio na Nostru, što prije nije postojalo. I toga nije malo. Baš se to razvija toliko da ne možeš ni pratiti tak je osjećaj. Ajmo da, sad, slažem se. I ja sam u Nostru full time i ja ne mogu da pratim sve projekte koji se... Evo sad prosjek Bitcoina i Nostra. U Nostra imamo zepove. Znači, zepi so del Nostra. Kaj so pravzaprav zepi? Šta su zapravo zepovi? Šta su zapravo zepovi? Ja mislim da ćemo to još da otkrivamo kako vreme prolazi, kao što i dalje otkrivamo šta je to zaista Bitcoin i koje su mu sve konsekvence. Ali ukratko, zapovi su Bitcoin micropaymenti koje jedan Nostr user pošalje drugom Nostr useru i vrlo često u kontekstu određenog sadržaja. Na primjer, ako objavimo note na Nostru ili to su tweetovi na Nostru, možeš da lajkuješ, ali to nije interesantno. Liking is cheap, što kažu. Ili ako zaista podržavaš ono što je rečeno tu ili hoćeš da podržiš autora, možda pošalješ Bitcoin micropayment. I sad, vrlo je moguće da ovo menja sve. Zato što jedan od većih problema koje trenutno imamo na internetu, o kome još uvijek nismo pričali, a to je monetizacija. Način na koji je internet sebe monetizovao je apsolutno baziran na reklamama, na advertisingu. I to ima vrlo negativne konsekvence.
zaista smo napravili, kažem, mi kao čovečanstvo smo došli do tačke gde je internet koja je fenomenalna tehnologija za objavljivanje informacija, spajanje ljudi i sve to. Nažalost, trenutno je monetizovana reklamama, što znači da je naš, kako bih rekao, attention. Slovensko pozornost. Pozornost, ok. Je praktično valuta. I oni koji su se duboko bavili time kako da maksimizuju svoj profit, kao što su Facebook i ostali, su shvatili da jednostavno najbolji način da se profitira iz toga je da se napravi addictive content, znači nešto što stvara adikciju, nešto što stvara gnev, a što će više da nas zadrži na njihovoj platformi i što daje neki dopamin shot. Znači, i onda praktično su napravili u svojim feedovima, oni su ih optimizovali na to da oni budu praktično slot mašine. I mi kad koristimo moderne aplikacije, to su stvarni zaista slot mašine za naš I svi znamo koliko loše se osjećamo posle pola sata, sat, nekad mnogo duže scrollovanje kroz te feedove. I možda ne samo to. Attention, jedna stvar, valuta, a i naši podaci o browsanju ili osobni podaci ili što god pustimo na internetu, to sve biraju i delu jedan drugom monetiziraju, a evo šta imamo mi od toga. Tako je. Znači, izgubili smo privatnost u svemu tome i oni su u svojoj nameri da naprave što efikasnije advertising te sisteme, naravno shvatili da moraju da nas špioniraju u svakom koraku, u svakom pogledu, da bi bili što spretniji u tome da prikažu reklamu i da monetizuju svoj sistem od strane njihovih pravih mušterija, a to su advertiseri, znači to su oni koji drugim rečima, mi nismo njihove mušterije, mi smo njihov produkt i to se radi na uštrb našeg zdravlja i čak na uštrb nekih degradirajućih stvari za društvo. Tako da to je rezultat toga što na internetu nije postojao protokol za plaćanje. Srijam se. 402 nikad nije bio implementiran. Yep. I ja sam pričao na primjer sa Dorsijem o tome i tako dalje i on čovjek kaže sigurno da je postojao, da smo imali opciju u ranim danima Twittera koji danas postoji kao što je Bitcoin i Lightning Network i sve ostale tehnologije vezane za to, da smo imali opciju za micropayments, sigurno ne bi izabrali advertising. Interesantan komentar nekog ko je kroz svašta tu prošao. Tako vratimo se na vaše pitanje. Šta su to zapovi? Zapovi su znači ti micropayments koji nam daju šansu da postavimo novi način da se monetizuje sadržaj koji je više u skladu sa i sa userima i sa content kreatorima i koji jednostavno predstavlja alternativu današnjem internetu koji zaista postaje sve više i više šteta. Si želite bolj razumeti ta kriptosvet in kako si pomagati z Bitcoinom? Vas zanima, kaj so to kriptoprevare ali pa morda ne razumete vsega, kar slišite o oddaji Na Coinu? Fantje na portalu Decrypt vam vse to razložijo tako, da vam bo vse jasno. Že v 1 ali 2 urah boste na svet financ gledali drugače in bili z Bitcoinom bolj po domače. Obiščite portal decrypt.com in se prijavite na izobraževanje.
Če pa vas zanima trgovanje kriptovalut in kako priti do ogromnih vsot denarja, vam ne znamo pomagati. To počnejo špekulanti, bankiri in drugi prevaranti. V aplikacijo Primal si vključil tudi Lightning denarnico in se odločil za skrbniško različico. Zakaj? A ni to v nasprotju z osnovnim načelom Bitcoina in Nostra? Jer se razumel? V aplikaciji si ugrađal Lightning Wallet i odlučio za custodian verziju. Zašto? Tako. I zar to nije protiv osnovnih principa Bitcoina ili Nostra? Self-custody jeste osnovni princip, slažem se. I Bitcoin je Nostra. Self-custody za paymente, znači za casual paymente, bilo bi fenomenalno ako možemo da ga napravimo da je lak za korišćenje i odmah radi. To, nažalost, nije bio slučaj u trenutku kada smo izabirali tehnologiju za naš built-in wallet. Sada se situacija malo promenila, ima tu i nekih interesantnih novih opcija koje mi sada razmatramo. Sigurno je da nije da nismo bili zadovoljni sa tom situacijom da mi držimo custody, to jest imamo partnera koji je licensed custodian, a mi smo partneri sa Strikeom. To nije idealno, definitivno. Takođe, mi da bi to legalno mogli da nudimo, mi imamo onaj KYC Lite, znači da tražimo neke osnovne podatke od korisnika, što takođe nam se jako ne dopada, ali bila je opcija ili to, ili self-custodial Lightning koji zaista nije bio spreman. Self-custodial Lightning je jednostavno stvar koju entuzijasti mogu da koriste. U smislu menadžovanje Lightning kanala i sve to. Lightning kanala i sve to. Znači, mi kao bitcoineri, entuzijasti, mi to sve možemo, ali ako želimo da ovaj produkt bude da bude korišćen od strane sve više ljudi, to nije realno bilo. Takođe, treba biti realan, znači celo ovo prethodno iskustvo sa Rise Walletom mi je bilo dosta korisno, zato što Rise Wallet je bio self-custodial wallet. I tu sam dosta toga naučio. I jedna od stvari koju sam naučio da ne treba da dozvolim da moja ideologija me natera da napravim inferioran produkt po pitanju usability-a. I onda kad čovjek realno pogleda marketplace i pogleda koje wallete koriste ljudi, ispostavlja se da je wallet of Satoshi najkorišćeniji wallet. Da. Zašto? Zato što je najlakši za korišćenje, odmah radi. I sve ostalo je naravno custodial, ali oni nisu to uradili baš na potpuno legalan način, pa su morali da beže iz Amerike i tako dalje, što sve je okej. Ali ako gledamo ovako, znači mi bitcoineri često nam se desi da mi pridikujemo ljudima. Mi kažemo, i to se takođe događa i na Nostru, ovo su stvari koje treba tebi da budu važne. Pa dobro, možda nisu. I onda kad se malo odmakne čovjek i sagleda situaciju što je realnije moguće, ja mislim da nije kad se gleda Bitcoin custody, bilo šta što može da se smatra kao ušteđevina, znači ono savings, hodl stack, ja mislim da nema dobrog razloga da to ne bude self-custodial. Znači, to jeste i takođe ima neki, što bi se reklo, learning curve, znači treba čovjek malo da nauči, ali nije teško naučiti. Meni se sviđa poređenje, ako možeš da voziš auto, možeš da odradiš Bitcoin self-custody.
Odlično je poređenje zato što treba čovjek malo da nauči. Ozbiljna je stvar, greške su skupe. Ima odgovornost. Ima odgovornost i sve tako dalje. Ali ispostavi se da mogu svi praktično da voze. Ako dovoljno ozbiljno shvate to. Ja mislim ušteđevina u Bitcoinu da je isto, da je u istoj kategoriji i kako ljudi budu sve više razumeli da je to najbolji vid štednje, ja sam siguran da će naučiti kako da osiguraju svojih 24 reči. Po pitanju paymenta je drugačije, zato što je mnogo teže, a mnogo je manje less at stake, znači manje bitno. Znači, onda pogledamo i među bitcoinerima, dobro, da vidimo, ima maltene 100 različitih voleta. Koji su najpopularniji? Da li se proteže red preko cele ulice da ljudi stavaju u redu i čekaju da bi dobili svoj self-custodial payments wallet? Ili možda nije tako? Po stvari nije tako. Tako da to neki... I u pitanju sve su trade-offi. Nema savršenog rešenja. Moraš da izabereš šta je bitno za tvoj produkt i tvoje usere. I sad imajući, nama je jako bolan taj moment što mi imamo taj KYC light i također ne želimo da imamo custody tuđih coina. Sad nisu to neke velike cifre, u principu čak mi nemamo taj custody, nego ima Strike, ali sve zajedno ljudi, ovo su male, $5, $10 tu i tamo. Svejedno, to nije u našoj ideologiji. Protiv je principa za koje se mi zalažemo i sviđa mi se način na koji ste vi postavili to pitanje. Ali ako čovjek realno sagleda sve trade-offe i razmisli kakav produkt želi kojim userima da ponudi, ja sam trenutno zadovoljan sa našom odlukom koju smo napravili pre 2 godine kada smo napravili taj wallet. U tom trenutku to je bila najbolja odluka. A kao što sam rekao, sada se pojavljaju neke nove opcije tu i ukoliko uspemo da napravimo nešto što nudi isti nivo user experience kao što sada imamo, ali ima neki self-custodial režim, naravno da ćemo to odmah da uradimo. Tako da trenutno se bavimo tim researchom, ali da je vrlo je rana faza. Ti kaj bereš? Pa ja, stalno nekaj prebiram. Zjutraj nogavice, pa tiste rozine iz kosmičev prezajte. Ne, a kaj knjige bereš? A ja, knjige sem pa bral, veš, tista bralna značka Cankarjev pokal v hitrostnem branju, ali kaj je že bil. Kaj pa če povem, da imamo v slovenščini kratke knjige, ki razlagajo Bitcoin? Res? Ja, v Bitcoin knjižnici jih lahko kupiš. S kodo na coinu dobiš 20% popust na posamezno knjigo. Popust? Ja, popust. Pejdi na www.bitcoin-knjižnica.si in ne pozab kode na coinu. Čakaj, si zapišem na coin, www.bitcoin-knjižnica.si. Ti rabiš očala, se mi zdi. Samo to, uporabnik lahko vedno zbere, se pravi, ali primer, Lightning denarnico, ali pa sam poveže svojo, ki je lastniška. Tako da uporabnik zbira. Je li tako, Miljan? Korisnik može da upotrebi svoju vlastnu denarnicu, wallet. I nije jedina opcija samo vaš wallet, je li tako? Tako je. Noster, hvala ti što si me za to podsjetio. To je odlična tema. Noster ima jedan protokol koji je napravljen na njemu, znači još jedan nivo abstrakcije, zove se Nostr Wallet Connect, gde bilo koja Nostr aplikacija može da se priključi na bilo koji Bitcoin wallet koji podržava taj Nostr Wallet Connect protokol. I sve naše aplikacije, znači Primal za iOS, Android i web, podržavaju taj sistem. Znači, ako ne želiš da koristiš Primalov built-in custodial wallet, imaš neki drugi wallet koji je tvoj glavni wallet i taj wallet podržava Nostr Wallet Connect, što dosta njih već podržava. Postoji vrlo lak način da povežeš
taj eksterni wallet i da ga koristiš kao što želiš. I ovo je zaista jedan fenomenalan primer otvorenosti celog sistema. Znači, bilo ko može da napravi bilo koju aplikaciju koja otvara mogućnost za korišćenje eksternih walleta i bilo ko može napraviti bilo koji wallet koji to podržava. I takođe, Primalov wallet je takođe podržava Nostr Wallet Connect. Znači, ljudi u drugim aplikacijama koji žele da koriste Primalov wallet, i ovo se inače događa jako često, takođe mogu da koriste naš wallet unutar, recimo, Damusa ili Amethysta ili kogod već podržava to. Tako da, ovaj nivo interoperabilnosti koji imamo između različitih produkata i servisa koje već postoje na Nostru je fenomenalan i rekao bih neprikosnoven. Znači, nema druge mreže, jednostavno Nostr nema kompeticiju u ovom smislu. Nostr je već sada u ovoj ranoj fazi najrazvijenija mreža po pitanju ovakvih vrsta sistema. Da li možeš da nam podeliš neke funkcionalnosti koje trenutno razvijate ili planirate da razvijete v sledeči godini? Se pravi, vprašal sem ga, če lahko deli, katere funkcionalnosti razvijajo v prihodnosti in so na vrsti naslednje leto. Ja ne volim da pričam o funkcionalnostima koje još uvek ne postoje, u smislu da ih najavljujem pre nego što su spremne i tako dalje. Mnogo puta sam se opekao u karijeri gde sam najavljivao stvari i onda se postavilo se da je mnogo duže trebao da se napravi nego što sam mislio ili teže i tako dalje. Tako da generalno mi volimo da najavimo da je nešto može danas da se koristi, na primjer, NAS availability. Ali mogu ovako nekim širim crtama da ti kažem kako razmišljamo o Primalu. Znači, ja na Primal gledam kao na content platformu. Koja podržava različite vrste sadržaja. Znači, nisu u pitanju samo social media feeds. Trenutno imamo social media feeds i articles, znači blogovi, članci i tako dalje. To su onako glavne vrste sadržaja koje možeš da vidiš na Primalu. Ono što mi želimo da napravimo je da idemo dublje u long form, znači onako dublji sadržaj. Znači, suprotno od TikToka. Znači, tu je, želimo da podržimo vrstu sadržaja i kreatore koji idu dublje u određene teme i da Primal bude mesto gde useri mogu da dođu i da pročitaju onako neke dublje, interesantnije stvari, da pogledaju duže video i tako dalje. Znači, bukvalno suprotno od onog da kažem neko fast food priče koja se uglavnom na vodećim social media platformama servira. Mi znamo da nikad nećemo da napravimo bolji TikTok od TikToka. Niti nas to zanima, niti mislimo da to čovečanstvu treba. Slično je sa Instagramom, pa i u neku ruku i sa Twitterom. Mada Twitter ima neki delova gde zaista ima lepog signala, ali ima takođe nekog rage-a i tako dalje. Znači, mi bi hteli da idemo u potpuno suprotnom pravcu od svih tih stvari i da napravimo najbolju platformu za kreatore i za usere da jedni druge nađu i da mogu da useri podrže kreatore u smislu finansijskom, da se naprave subskripcije i tako dalje. I da jednostavno Primal bude to mesto gde da takva vrsta sadržaja može da se nađe i onda mnogi od ovih problema o kojima smo pričali jednostavno neće postojati zato što interesi su nam svima
alignovanih, da tako kažem. Znači, mi radimo za kreatore i za usere. Mi ne planiramo da imamo bilo kakve reklame, bilo kakav advertising. Znači, naši useri, mi jedino napravimo novac ako su naši useri zadovoljni sa produktom i žele da plate premium tier, ili ako napravimo dovoljno dobre alate za kreatore i oni žele da kupe pro tier. To je Evo, to. Za Kaj to podcast na pomeni? Coinu, za podcast na Coinu dovoljno je dobar jer mi smo sad pro tier. Bravo, I idemo. koji tier smo? Svaka čast. Svašta nešto Miljan, šta- planiramo za Pro Tier, samo da vam kažem. Primal Studio, inače to nisam pomenuo, pre par meseci smo lansirali Primal Studio produkt, koji je baš za kreatore, i u ovoj prvoj fazi on je fokusiran na ove tipove sadržaja koje trenutno podržavamo, a to su short notes i articles, ali upravo radimo na podršci za long form video, takođe za streaming, video streaming. Nedavno smo lansirali video streaming player u naše aplikacije, ali koji je isto otvoren standard, znači na bilo kojem Nostr streaming servisu, ako napraviš stream, on će biti pristupačan u Primalu. I ono što planiramo sada, na primjer Zap stream je uglavnom ono što ljudi koriste. Trenutno radimo na tome da proširimo funkcionalnost Primal Studija za long form video sadržaj i koji će takođe da u sebi sadrži streaming. Eto, to je neki... Ne, mi smo na premiumu, ne na pro. Imate dva tira, je tako? Tako, imamo premium i pro. Da, mi smo na premium, na jeftinijem. Da. Skratka, uporabniki, ki cenite Primal aplikacijo, podprite oziroma izkoriste vse funkcionalnosti, ki jih ponujajo, boste presenečeni in verjemite, da zadovoljni, imate Primal Premium in Primal Pro. Poskuste, ne bo vam žal. Miljan, prejel si investicijo od 1031, kako izgleda delo z Metom in Martijem? Kakšna vlagatelja sta ona dva? Imaš še vedno svobodo pri vodenju podjetja in razvoja izdelkov ali poskušate nadzorovati, kontrolirati vaše delo? Dobil sem investicijo od 1031. Kako izgleda rad sa Metom in Martijem? Kakvi su oni investitori? Da li imaš i dalje slobodu u vođenju kompanije i razvoju proizvoda ili pokušavaju da kontroliše šta radite? Da, odlično pitanje. Da, mi jesmo venture-backed firma, znači podigli smo investiciju od venture capital firmi. 1031 je naš najveći investitor, ali takođe imamo druge investitore, tu je Hivemind i plus neki angel investitori. I treba biti jako oprezan kao founder kada se barata sa investitorima. Tu imam već iskustva iz svojih prethodnih kompanija, zato što to je zaista relacija na duge staze. To je maltene kao brak u nekom smislu. Ali da budemo ozbiljni, ja sam zaista prezadovoljan sa našim investitorima. Oni su, znači i Matt i Marty iz 1031 i Max iz Hiveminda su zaista fenomenalni ljudi. Oni su veoma alignirani sa nama po pitanju misije. Oni razumeju savršeno šta je to što mi pravimo i šta je ono što je bitno. Na primjer, daću vam jedan primjer. Ovako, reći vam, što se tiče kontrole, ja imam potpunu kontrolu nad kompanijom i posle svih ovih investicija, tako da to nije sporno. I uprike smo napravili takvu strukturu da će to verovatno biti slučaj i posle
dodatnih rundi investiranja. Tako da to je jako bitno i svi su se složili sa tim da Primal ima veliki uticaj unutar samog Nostr protokola i da bi se zaštitila misija jednostavno moramo da napravimo takvu strukturu. A pošto već imam skoro 2 godine iskustva sa njima kao investitorima, i Max iz Hiveminda i Matt i Marty, mogu da vam kažem da su oni zaista fenomenalni. Znači, mi pre jedno 2,5 godine smo, kad smo počinjali, bio nam je plan da open sourceujemo određeni deo svojih produkata, ali da zadržimo caching service i indexer kao closed source, kao nešto što ima, možda imamo svoj edge i tako dalje. I onda sam ja dosta rano tu shvatio da zaista mora da bude sve open source. I da bude sve open source pod MIT licencom koja je najotvorenija, koja dozvoljava ljudima i kompanijama da rade zaista šta žele sa kodom koji mi razvijamo, uključujući to da se razvijaju kompetitivni produkti na našem kodom. I kada sam im to javio, pošto nije bilo pitanje, nego sam rekao ovako ćemo da radimo, svi su odmah podržali. Što je ovako nestandardno, znači velika većina VC investitora ne bi to podržala. Znači to vam daje neku sliku, pitali ste kako je to raditi sa njima. Zaista je veliko zadovoljstvo i oni su toliko svi uključeni u svakom smislu u projekat. Svima nam je bitno da Nostr uspe, pre svega. To je vrlo lepo čuti. Če bi lahko izbral kogarkoli na svetu, da se jutri pridruži Primalu, kdo bi to bil? Se pravi, kada bi mogel, da izabereš bilo koga na svetu, da se sutra pridruži Primalu, ko bi to bio? Pa Novak Đoković. Idemo! Da, super. Pita si me ko može bilo ko na svetu, ajmo Novak. Da, naravno. Pisat ćemo. Odlično. Možda za zaključek epizode par riječi, kako bi opisal svojo vizijo za Primal v samo nekaj besedah, kako bi to zvenelo. Se pravi, kada bi moral, da opišeš svojo vizijo za Primal v samo par riječi, kako bi to zvučalo? Pa ovo kao što sam malo pre rekao, to je everything app built on open protocols. Super. Miljan, ja mislim da smo se svi puno naučili. Baš nama je drago da si se odzvao vabilu. Srdačno si želim, da će naši poslušalci razumjeti to što si rekao. Ako ne, nekako će vas se midva potruditi da to prevodijo. Jer pogotovo ovakve vsebine nema na našem prostoru. Nadam se da će i koji Bitcoiner i drugi slušatelji iz Jugoslavije se pridružiti i saznati nešto više o Nostru i naravno o Primalu. Hvala ti za sve što radiš i nadam se da se još čujemo. Stane, Davide, hvala vam puno na pozivu. Bilo mi je zaista zadovoljstvo da pričam sa vama i želim sve najbolje vama i vašoj publici, svima. Hvala. Hvala. Ćao.